Čekam policiju u najlepšoj haljini. Ovim rečima je juče showbiz majstor Jelena Karleuša-Tošić objavila da joj preti zatvor. Neplaćena novčana kazna za saobraćajni prekršaj preinačena joj je u zatvorske dane, ali za sada je neizvesno hoće li platiti taj iznos ili će barem na kratko završiti iza rešetaka. Zakonsku zavrzlamu pretvorila je u humanitarnu akciju. I svima koji je mrze nudi da uplate 10.000 evra domu za nezbrinutu decu u Zvečanskoj kako bi je lišili slobode. Jeleni Karleuši pokucali smo na vrata u želji da saznamo da li je na slobodi. Umesto u marici, kao što je juče na Twitteru najavljivala, zatekli smo je u džipu zatamnjenih stakala. Mene nikada nećete vidjeti u plavoj marici. Baš nikada. Zna se ko se vozi plavom maricom. Ljudi koji s one strane zakona, ja sam pošten čovjek. Svako ko je juče pratio njene statuse na Twitteru pomislio bi da je popularna pevačica na ivici zakona, budući da su joj neuplaćena sredstva za saobraćajni prekršaj preinačena u dane izdržavanja zatvorske kazne ukoliko ne uplati novac. Ne, znači odmah da se razumemo, bez obzira što su mnogi likovali, meni je jako žao, ali ništa od toga. Nije reč o bilo kakvoj krivičnoj kazni, krivičnom prekršaju, nego saobraćajnom prekršaju, najobičnijem, koji čak nisam ni ja napravila. Ispostavilo se međutim da je sporni prekršaj u žutoj traci učinila njena mama Divna. Ljudima se šalje, na primjer, zbog 15.000 dinara pretnja od 15 dana zatvora, znači 1.000 dinara i 1 dan zatvora, i onda mi je bilo simpatično to što sam pomislila, možda i ne bi bilo tako loše da odem jedno 15 dana da se odmorim od svih vas, ali onda sam shvatila da bi to naišlo na likovanje i odobravanje onih koji meni ne žele zlo, pa eto da im pokvarim nade. Ta kazna je plaćena, platila je moja majka koja je vozila auto koji se igrom slučaja vodi na moje ime. Mama! Postojala je mogućnost da zaista ode u zatvor, budući da je izazvala sve koji žele da je tamo vide, zatraživši im da uplate novac domu za nezbrinutu decu u Zvečanskoj ulici. Ja sam napisala da svako ko uplati 10.000 eura, može i dolara, može i bilo koje te dobre strane, sa težinom strane valute, domu za nezbrinutu decu u Zvečanskoj, da ja neću uplatiti tih 15.000 dinara za žutu traku i da ću otići, žrtvovaću se i otići ću u zatvor. Osim zatvorskog izazova na Twitteru koji je sama osmislila, Jelena je učestvovala i u ledenom izazovu namenjenom za pomoć obolelima od amiotrofične lateralne skleroze. Ja sam prvo platila da neko ne bi mogao bilo što da kaže, a onda sam se polila zato što smatram da je to bio odličan marketing za borbu protiv ove opake bolesti. Ja imam čak i par poznanika koji boluju od te bolesti. U popularnoj humanitarnoj akciji izazvala je Cecu Ražnatović, Ivicu Dačića i Duška Tošića, a za sada joj je polivanjem uzvratio samo suprug. Zovite me Nerotkinja. Prihvatam sve nominacije i nominujem Zvezdana Terzića, Milana Smiljanića i Milenka Tepića. Naravno, kad je reč o ljudima koje sam ja nominovala, konkretno, pošto si ti najveći Cecin fan, moram da i to da kažem, konkretno kad je reč o Svetlani Ražnatović, ja sam taj naš lični problem i moj lični animozitet prema njoj stavila po strani, zato što je reč ipak o humanitarnoj akciji i postoji nešto više i svetije od nekih ličnih ratova, a to je humanost. Jelena je ponosna na zahvalnicu koju je dobila od američke ALS asocijacije, u čijem sastavu je Naučno-istraživački centar za ispitivanje amiotrofične lateralne skleroze.
Čeda Jovanović je dobio isto tako zahvalnicu. Reč je, svi su me pitali zašto se novac uplatio centrali, znači toj ALS organizaciji američkoj, da ne dođe do zabune. Svi koji uplate novac na naš račun, srpski račun, moraju da znaju da sav taj novac nije za finansijsku pomoć obolelima, nego za istraživanje i radu na radu za razvoj, ne znam kako više da se izrazim, a stručno, da se ta bolest pobedi. Nakon ledenog izazova usledio je i Blood Challenge portala Telegraf, koji je prihvatila odlaskom u Zavod za transfuziju. Dobila sam sok, dobila sam sendvič, dobila sam majicu i jako su svi bili ljubazni, oduševili su se i negovali su me i onako su baš treperali, zato što imaju jaku retku krvnu grupu, nulta negativna i zamolili su me da dolazim češće, ja ću to učiniti. Nakon brojnih izazova koji nisu u tesnoj vezi sa njenom muzičkom karijerom, Karleuša se sutra vraća nastupima, pa je odmah nakon intervjua otputovala za Cirih. Ja sam Jelena Karleuša, vi ćete gledati ekskluziv u novom terminu od 6:20 na Prva. Jedan dan zatvora i onda mi je bilo simpatično to što sam pomislila možda i ne bi bilo tako loše da odem jedno 15 dana da se odmorim od svih vas, ali onda sam shvatila da bi to naišlo na likovanje i odobravanje onih koji meni ne žele zlo, pa eto da im pokvarim nade. Ta kazna je plaćena, platila je moja majka koja je vozila auto koji se igrom slučaja vodi na moje ime. Mama! Svi me zovu mama, non stop traže. Postojala je mogućnost da zaista ode u zatvor, budući da je izazvala sve koji žele da je tamo vide, zatraživši im da uplate novac Domu za nezbrinutu decu u Zvečanskoj ulici. Ja sam napisala da svako ko uplati 10.000 eura, može i dolara, može i bilo koje te dobre strane, sa težinom strane valute, Domu za nezbrinutu decu u Zvečanskoj, da ja neću uplatiti tih 15.000 dinara za žutu traku i da ću otići, žrtvovaću se i otići ću u zatvor. Osim zatvorskog izazova na Twitteru koji je sama osmislila, Jelena je učestvovala i u ledenom izazovu namenjenom za pomoć obolelima od amiotrofične lateralne skleroze. Ja sam prvo platila da neko ne bi mogao bilo što da kaže, a onda sam se polila zato što smatram da je to bio odličan marketing za borbu protiv ove opake bolesti. Ja imam čak i par poznanika koji boluju od te bolesti. U popularnoj humanitarnoj akciji izazvala je Cecu Ražnatović, Ivicu Dačića i Duška Tošića, a za sada joj je polivanjem uzvratio samo suprug. Zovite me Nerotkinja. Prihvatam sve nominacije i nominujem Zvezdana Terzića, Milana Smiljanića i Milenka Tepića. Naravno, kad je reč o ljudima koje sam ja nominovala, konkretno, pošto si ti najveći Cecin fan, moram da i to da kažem, konkretno kad je reč o Svetlani Ražnatović, ja sam taj naš lični problem i moj lični animozitet prema njoj stavila po strani, zato što je reč ipak o humanitarnoj akciji i postoji nešto više i svetije od nekih ličnih ratova, a to je humanost. Jelena je ponosna na zahvalnicu koju je dobila od američke ALS asocijacije, u čijem sastavu je Naučno-istraživački centar za ispitivanje amiotrofične lateralne skleroze. Čeda Jovanović je dobio isto tako zahvalnicu. Reč je, svi su me pitali zašto se novac uplatio centrali, znači toj ALS organizaciji američkoj, da ne dođe do zabune. Svi koji uplate novac na naš račun, srpski račun, moraju da znaju da sav taj novac nije za finansijsku pomoć obolelima, nego za istraživanje i radu na Mene nikada nećete vidjeti u plavoj marici.
baš nikada. Zna se ko se vozi plavom maricom. Ljudi koji s one strane zakona, ja sam pošten čovjek. Neka Bog zažmuri, jednog đubre manje. Svako ko je juče pratio njene statuse na Twitteru pomislio bi da je popularna pevačica na ivici zakona, budući da su joj neuplaćena sredstva za saobraćajni prekršaj preinačena u dane izdržavanja zatvorske kazne ukoliko ne uplati novac. Ne, znači odmah da se razumemo, bez obzira što su mnogi likovali, meni je jako žao, ali ništa od toga, nije reč o bilo kakvoj krivičnoj kazni, krivičnom prekršaju, nego saobraćajnom prekršaju, najobičnijem, koji čak nisam ni ja napravila. Ispostavilo se međutim da je sporni prekršaj u žutoj traci učinila njena mama Divna. Ljudima se šalje, na primjer, zbog 15.000 dinara pretnja od 15 dana zatvora, znači 1.000 dinara je... Čekam policiju u najlepšoj haljini. Ovim rečima je juče showbiz majstor Jelena Karleuša-Tošić objavila da joj preti zatvor. Neplaćena novčana kazna za saobraćajni prekršaj preinačena joj je u zatvorske dane, ali za sada je neizvesno hoće li platiti taj iznos ili će barem na kratko završiti iza rešetaka. Zakonsku zavrzlamu pretvorila je u humanitarnu akciju i svima koji je mrze nudi da uplate 10.000 evra domu za nezbrinutu decu u Zvečanskoj kako bi je lišili slobode. Jeleni Karleuši pokucali smo na vrata u želji da saznamo da li je na slobodi. Umesto u marici, kao što je juče na Twitteru najavljivala, zatekli smo je u džipu zatamnjenih stakala.